I pozdrav svima ljudi, evo nas u jednom klipu, posle malo duže vremena, nije me bilo neko vreme, imao sam neke obaveze, ali nije bitno. Znači u ovom klipu ću da vam pokažem jednu igricu, znači sad ovako kad gledate, izgleda vam veoma glupo, znači nalazi se na jednom sajtu koja se zove upravo kao ime igrice, .org, sve nastavit ću vam link igrice u deskripciji, tako da možete da je probate, ali zašto bi je probali? Jednostavno, ova igrica izgleda mnogo laka, kad vidite ovako, šta ovo glupo nešto napravljeno. Ali, ovo je jedna od najtežih igrica koje sam ja u životu igrao. Dakle, ajde neću puno da tupim, da vam pokažem ovdje. Znači, idemo play game, dobro, ovdje ko hoće čita, nek čita. I sad, šta je point igrice? Dakle, vi upravljate ovaj crveni, ovu crvenu kockicu. Upravljate je tako što pomerate strelice gore dole ili s onaj, da može na dva sada. Ok, ja ću navest strelice što mi je sad trenutno lakše i treba da pređete u ovu ovdje zelenu zonu. Dakle, hajde da probamo, uopšte nije toliko lako ko što izgleda, možda uspe, ne. Znači ne sve da sudare ove plave kuglice, hajde sad čekaj, hajde ovako, ne, nema pojma. Mnogo je teško. Ja sam, ovo je prvi level, ja mislim da sam stigao kad sam igrao jedno do sedmog, ne. Uopšte nije toliko lako kao što izgleda, verujte mi. Dakle, probajte, zaista teška igrica. Koliko god izgledala laka. Ajmo, to, ne. Brate, zaista je teško. Sad ćemo ovako. Želim da prvo nekako se provuče. Sad, ne. Probajte ovu igricu, mnogo je teška. Opa. Malo je falilo. Ajde, to. Prešli smo prelevel. Ne mogu verujem. E sad, ovaj level, što sam već prelazio, znam otprilike kako treba da se pređe. Dakle, ja sam prošli put na ovaj način prešao ovaj level. Sada ćemo vidjeti da ću sad to uspjeti. Da, ne. Dakle, morate, da stojite, vidite kako se smenjuju, tako vi da se pomenate. E sad kad dođete do ove srednje, morate brzo nekako da pokupite, da se vratite. Sad kako ćemo da pređemo tamo, to će biti zezno to. Dobro, ovaj level je bio iskreno meni lakše od na prvog. Aj sad da probamo ovo. Dakle, ovo ne izgleda toliko teško, treba da uhvatimo u lopticu i da se nekako vratimo. Mislim da neće biti teško. Dobro, ovo je bilo previše lako. E sad, ovo je, ovdje oko ovog levela sam se dosta bio pomučio, ali uopšte nije bio toliko težak, već morate da, problem je što ova crvena kockica ili šta god ide mnogo sporije od ovoga plavog, tako da morate baš u momentu dobro onda uletite. Joj, koliko mi falilo. Ajde. Nema teorije. Peću mislim, ma daj, uvijek mi malo fali, pred kraj, ne, nisam pokupio. Zaista, kažem vam, previše je teška igrica, znači previše, dobre, prešli smo. Ok, malo baš briga, idemo dalje. Znači, ajde još ovaj ću provati, pređem i neću puno da smaram svojim gameplayom, vjerojatno ovo nije interesantno ovo gledate, ali probajte, zaista je teška igrica. Ok, kapiram šta treba da uradim, kapiram. Ne. Da, ovo vam je inače, kad uđete u zelene, ovo vam bude kao checkpoint, tako da nećete ako poginete da, ili ako vas ovo udari, da vas vrati na sam početak, tako da nemajte frke. Ok, dobro ide. Kako me je udarilo, brat? Ste vi realni? Gledaj! Gledaj koja glupost, majko mila. Gledaj. Ajde, dobro. Dobro je. Ok, samo da vidim gdje sad ne... Aha, ovdje neće. Kasno sam pošao, nisam gledao sam kuda će da prođe ovo plavo i nisam gledao da li će mi... Aaaa, ne vjerujem da ću ovaj moći da pređem. Ne vjerujem. Veruj. Samo da vidim. Aha, između ovo. To mi reći. Zaista je zezno. Daj. Neka, ne mogu više. Zaista se nervam da ovdje koliko ste puta
riknuli do sad, da kažemo, dakle ja sad sam 25 puta, ali prvi put kad sam igrao prešao sam 300 puta, tako da, eto ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se svidjela ova igrica i da vam se svidio klip, ako jeste ostavite like, share i subscribe, posjetite moju Facebook stranicu, link Facebook stranici ćete imati u deskripciji, tako da, to bi bilo to i vidimo se u nekom sljedećem klipu, ćao!